Dobroveče, dobrodošli u Tanjin kod. Večeras je gost neko ko za sebe kaže da je polu čovek, polu kafa. Jednostavno, espresso fanatik koji je spreman da se posvađa sa samim sobom zbog kafe. Zanimljivo, zar ne? Pre nego što vam ga predstavim, molim vas da pritiskom na crveno dugme i malo zvono pored njega postanete stalni pratilac podcasta Tanjin kod. Mesta dobre vibracije, zanimljivih sagovornika i zone bez cenzure. Moj večerašnji gost je Bojan Đorđević, neprekidni ispitivač beogradske kafe scene i sanjar o arabikama i robustama, totalno opsednut aromom i kritičkim stavom prema svim objektima u kojima se služi kafa. Novinarsku karijeru gradio je kao dugogodišnji sportski novinar i urednik u više listova i portala. Tvorac je Guinnessovog rekorda kada je 24 časa bez prekida pravio espresso. Ljubav prema kafi i pisanju spojio je u knjizi Moje nijanse kafe. Jedini slikar espresso art tehnikom na svijetu, osnivač i direktor festivala Dobre kafe. Bojan Đorđević je moj komšija, pa imam tu privilegiju da kafu mogu popiti kod najboljeg. Bojane, jesu nešto izostavila? Hvala ti prvo, Tanja, na ovako i najavi. Stvarno djeluje da je to baš lepo. I jeste, tako sve što se rekla je tačno. To da sam najbolji, nije ni bitno ko je najbolji, bitno da se bavimo kafom. U Srbiji, u Beogradu ima mnogo ljudi koji znaju kafu, da počinje kafa od mene. Ali ja sam i neko ko voli tu priču da i guru medije i da se to o tome priča, jer mislim da je Beograd jedan važan faktor na regionalnoj kafe sceni. U stvari u Evropi trebamo da budemo važan faktor, jer samo tako možemo pijemo kvalitetne kafe. Ako se trudimo da pijemo kvalitetna vina, da jedemo lepu hranu, onda prvo ne svega moramo kafu da pijemo. Dakle. Ona jest deo naših svakodnevnih rituala od tog prvog jutarnjeg pa nadalje. Velika strast, velika ljubav, bar moja i mnogih ljudi, malo se zna o njoj, mnogo manje nego što mislimo da znamo, a mnogo više nego što smo znali, na primjer, pre 10 godina. Pre 10 godina je bilo nemoguće popiti na nekoliko mjesta dobru kafu, sada imamo mjesta gdje možete popiti kafu kao što popite, na primjer, u Berlinu ili u bilo kojoj velikoj prestolnici gdje su kafe kvalitetne. Tako da napredujemo i ide čak to jednom lepom brzinom. Imamo svoj festival, ja sam prošle godine organizovao festival na Vračaru, koji je naša najkafenija opština. I ponosan sam, osnivač i direktor tog festivala, i prošlo preko 6.500 ljudi. Preponosan sam na sve te ljudi koji su došli da popiju i da nauče nešto o kafi. Beograd je definitivno stavljen na tu kafe mapu. Jeste, ja sam imao problem pre tog festivala, pošto pre tog festivala koji sam ja organizovao, 5 godina nije bio festival u Beogradu. I kad putujem po Sarajevu, Zagrebu, oni svi se hvale svojim festivalom. I ja sam imao ozbiljan kompleks zbog toga i onda sam rešio, moramo i mi to da imamo. Prva moja ideja da stavimo Beograd na kafe scenu u svetsku je baš obaranje rekorda. Tako je. Rešili smo sasvim slučajno u nekoj neobveznoj, možemo kažemo i pijanoj priči, da 24 časa neko pravi espresso bez prestanka. Ja kažem koliko je to naporno, svako ko gleda ovo možda da zamisli nešto, bilo što da radi 24 časa. Da, ali tvoja prevashodna ideja nije bilo samo obaranje rekorda, nego jedna humana misija. Tako je. Znači, mi smo htjeli da postavimo rekord i onda smo našli način da ljudi piju kafu. Napravili smo oko 2274, mislim, kafe. Koja količina kafe je utrošena? Oko 20 i nešto kilograma, koliko mogu da se setim. Već je to davno, bilo 2019. I onda smo rešili da imamo humanitarnu priču. To da te kafe nemaju cenu, ali da bude dobrotvorno koliko može ko da da. I onda su popijeno oko 1000 i nešto kafa, možda 1200-300. I ljudi su, skupilo se jedna sasvim ok svota za decu, ne mogu sjetiti koje, pošto smo radili smo dosta tih humanitarnih akcija, pa mi se malo izmešao povod. Za bolesnu decu, za bolesnu, tako, svrke, mislim da je bila cistična fibroza. I bio sam ponosan to što smo radili i Karaburma je taj dan i tu noć postala deo svetske kafe scene. Beograd je postao i ušli smo, stvarno to je istorija. Ja kažem, to je ozbiljno težak posao. Da sam znao koliko je to teško, ne bih ga sigurno prihvatio. Na početku nisam ni trebao ja da to radim, to je trebao da radi neko drugi, ali nikog nismo mogli da nađemo ko je spreman to. I onda smo morali nekog izaberemo između nas, onda je pala odluka da to budem ja.
i veruj mi da je to borba sam sa sobom. Posle 30 sata pitao sebe, šta će mi ovo, je lep živo, šta će mi ovo. Pa posle 7-8 sati kad neka gošća krene kući i kaže idem kući da spavam, da jedem, da spavam, pa se vidim ujutru, a ti satiš, ali si ti dalje biti kod tog aparata. Pa u toku noći pada glava, ne smiješ da vidim ono, bukvalo želi samo da vidiš nebo. Ali tako je, Bojane, uvek kada se pomeraju granice. Jest, to je bilo baš izlazak iz zone komfora. Ali posljednjih sat, dva, to su najljepši sat, jedan najljepših deo mog života, jer su tu prijatelji, ti si umoran i znaš da ulaziš u nešto što je ne može niko da pomeri više, znači nešto što je sutra da neko obrije rekord, opet si ti prvi postavio taj rekord. I ja sam jako ponosan na sebi, na sve ljude koji su učestvovali u tome, jer to je nešto što smo radili. I što je mnogo lepo, naišao na mnogo dobar odjek u inostranstvu, jer kad odemo negde, to ljudi mnogo više prate nego ovde i mnogo više poštuju, to je razumljivo. Mi jednostavno nemamo takav kult da pratimo tako. Ja sam znači, lično... što se tiče Guinnessove knjige rekorda ili što se tiče same kafe? Ne, što se tiče, to je baš to konkretno, rezultata. Jer mi ovde, na primjer, ja poznam neke tenisere, kuna prijavamo 8. tenisera sveta, ja Rangatim Savićem, ovde malo koji ljudi stane da se slika s njim i da mu kaže, ti si baš cool, bio si 8. Ovo je naše, ako si nisi prvi, onda, i to je normalno. Mi imamo takav mentalitet. Ali kad odem... A i kratko pamće. Jeste, a kad odem na neki festival, prija, ne mogu kažem, lago bi kad bi rekao da ne prija ta pažnja koja mi se posvećuje, ja sam uradio nešto što je ne svakidašnje. I već dok smo to radili, taj događaj, dobio sam poziv iz Kine da oborim taj svoj rekord. Zbog ove sve situacije nismo mogli da odemo i još je to na nekom dugom štapu. A razmišljaš na tu temu? Malo je to, stvarno je to jedan ozbiljan projekat da se uradi, pogotovo u tuđoj zemlji, sa tuđim ljudima koji ne znaju ovo, ali on u sebi takmičarski štijem, što je kroz sport, kroz novinarstvo došlo, što se ja formirao, mislim da bi to uradio. Iako kažem sebi 5 puta dnevno, ma ne nikada, ali znam sebe da bi hteo da vidim gde mi je granica. Ali pomerao si granice i na drugi način, tvoja strast i ljubav prema kafi išla je dotle da si se u jednom periodu svog života odrekao konzumiranja mesa da bi bolje osetio te arome. Da, vidi se svaki často pripremi za ovo, malo te ljudi zna. Jeste, ja sam veliki mesar. Oliki nisam stvarno od neke od trave. Tako, nisam ovako od zelene salate ili nečeg drugog i stvarno volim. Ja veliki sam hedonista, veliki sam gurman i obožavam hranu. I onda sam u jednom trenutku sam trebao da položim neke testove gde je jako bitno kako osjećaš, kakve ukuse. I ja sam pročitao negdje i jedan Italijan s kojim sam sarađivao mi je rekao, bilo bi bolje možda kao da ne jedeš meso, ja ne jedem meso i meni to ide dobro. I ja sam onda rekao, aha, okej, aj sada i krenulo je dan po dan, 11 mjeseci mislim da je bilo. I to sam sve završio, mislim da mi to čak i nije ni pomoglo mnogo. Ali sam bio spreman da se odreknem mesa i to jedno sam u jednom trenutku su mi prijatelji rekli ti si vegetarijanac. Ne, ja samo sam na ovoj strani što to hoću i moram. Mnogo sam mesne hrane pojao, tako da ne mogu sebe da nazovem da sam vegetarijanac. A kaži mi kada se razvila i kako se razvila ta strast prema kafi? Pa meni je novinarstvo mnogo u životu formiralo. Naravno, porodica, naravno, okruženje, naravno, Novi Beograd, tačno je ženska kosa, prijatelji, dan danas. Ali mislim da je novinarstvo imao presudnu ulogu za mene. Ja sam počeo se bavim sportskim novinarstvom već daleke 2000. I naše kako je, novinari su ili kafopi ili vole alkohol. Ja prvu rečenicu koju sam dobio savjet od jednog sjajnog lika koji je moj novinarski otac, jedan od njih tata, Petar Adonačić, mi je rekao, sino ti ne piješ, teško ćeš ti da budeš neki dobar novinar. I naravno, to je rekao baš onako, bio sam mu drag, kao i on meni, jer kad pričamo o takvim institucijama, trebamo i da ustanemo. Ja sad ne mogu tehnički stvarno da ustanem. I onda sam krenuo, neki su počeli stvarno da piju mladih novinara, a ja sam počeo da pijem kafu. Pre toga ima malo, da se vratimo pre mog posla, prvu kafu sam popio
sećam se gde, to je bio, ja sam učio srednju medicinsku školu, preko puta srednje medicinsko, bio je neki očajan kapućino, vodio je moj pokojni drug Mihajlo Bakić Štih i popili smo, on mene učio kao da pijemo ovaj kapućino, ja kao, nije kafa s mlekom, i on je meni objasnio šta je on znao toga, ni on nije znao mnogo. Aha. I to je bila prva moja kafa, tako se sećam prve kafe, zato sam baš, nisam baš dobro reagao. Počeo sam da radim u sportu i naravno krenula je kafa. Ja sam računao negde da sam popio oko 250 kg kafe u životu. Do sada, jel? Pa da, možda malo i više čak. Znači, to je dva puta sebi još više. A šta je neki rekord na dnevnom nivou, koliko kafa? Na dnevnom nivou najviše sam popio u toku dana 29 na festivalu. Na sajmu kafe u Trstu, brojali su mi. Kako si se osjećao posle toga? Pa ne, nemam problem. Kad pijete kvalitetnu kafu, nemate problem. To je velika predrasuda. A ljudi kažu ne mogu da spavaju, pa srce se uzlupa. Pa ne mogu da pijem, godinama smo pili loše kafe. I to je razlog što tako loše kafa deluje. Ja dnevno popijem 10 kafe. Stvarno nemam nikakve probleme. Sve nosi rezultati su mi jako dobri. Tako da nije problem. Najviše sam popio baš kad smo pravili taj rekord, 53. I kad kažem ljudima taj broj, ali to kad pogledate, to nije ništa strašno. Na početku i na kraju sata je još malo neka. Negde si rekao da su se tvoji drugari baš u Italiji na tom festivalu su se zabrinuli za tebe i da su te držali pod nadzorom, čak i onda kada si rekao da ideš da se vidiš sa jednom zanosnom Italijankom. Jeste. Oni uvek mi je, uvek, ma, moja ljubav prema kafi, stvarno, prosto nekad je... prevelika, ali ja to ne gledam, to je moj način života, ja tu ne vidim ništa nešto neobično. I onda su me x puta je bilo to, kao, moguće da ćeš pre odlaske na festival, da ideš u kafeteriju da piješ kafu. Ja kao, da što? Ja tu ne vidim ništa strašno. Onda naravno i kad idem sa nekim damama koje su jako bitne za svet kafi, jel, mnogo nas nastalo i ljudi su će gledati sve ovo, pozivam na kafu, ja mislim da je to... poziv. Ja imam jednu priču, uvijek se smijemo to, ja sam to rekao slučajno, pa je to postala naša mala, našeg prijatelja, urbana legenda, da sam rekao da moj otac je majku teo dovede u Rim, da je pokazao da je alfa mužek, izgleda da mu je dostalo novca, pa je otac došao do Trsta. I onda ja kažem, zato ja Trst volim, kao kafe meku. I ja se stvarno osjećam u Trstu kao da je to neki moj grad. I onda sam pričao uvijek da sam otišao s tatom, vratio se s mamom i onda je to počelo na smijek da kaže čak i u kafi si našao tvoju neku porodicu. Sve elemente su tako. Pa da, polu čovjek, polu kafa. Ja da bi živo od kafe, ja moram da živim za kafu. I ja kao novinar pio sam mnogo loše kafe, počeo sam da učim se s jajnim ljudima. I što me sport doveo do sveta kafe, tako je tenis. Organizuju se neke teniske turnire i prijatelji, ljudi koji igraju najbolje tenis u gradu i veliki kafe za reseljak se zove Pavle Pavlović, jako neobično ime i prezime. I onda sam pored njega počeo da putujem, da učim, on me jako motivisao, pored još nekoliko ljudi da uđem u taj svet i beskreno sam im hvala za sve to. I onda je tako kretno. Ja sam onda se stvorio i svoj kafe tačka mačka. Da. Ili mačka tačka. Mačka tačka, da. Na kafeteriji jede samo jedan deo stvari koje ja radim. To je samo jedno mjesto za prijatelje. Ali interesantno kakav odnos imaš. Nemaš preduzetnički odnos prema tome, nego i tu si apsolutno posvećen toj svojoj ljubavi prema kafe. Nemam. Nisam komercijalan tip. Da, čak sam čula da imaš tako nenormalne cene za neke kafe koje ti smatraš manje vredni, da je to način da ih odbiješ. Svaka čast, bravo, to je te stvari, malo da izda. Da, imam, na primjer, imam kod mene Nes kafa, to je instant kafa, 10.000 dinara, iz razloga što ne želim da iko pije to. Da si to iskvalitetne kafe i ja da bi napravio neki otklon i da mogu počnem priču sa nekim zašto ta kafa nije dobra, ja kažem, ok, možeš popiš Nes, 10.000 dinara. Ljudi dođu ko, pa čekaj, šta je ovo? I ja onda im objasnim da su to... Odim objasnim da, ajde zamisli najgoru vrstu kafe iz Brazila, na primjer, kreće u nekom brodu, sve to puklo, puklo je brod, tu neke životinje idu preko toga dok taj brod putuje, rade svašta što treba i što ne treba, i onda dođe, na primjer, u Trsti i sada neki tip dođe sa usisivačem i uzme tu sve kafu i to ide kod tebe. To je samo 15% kafe ide u tvoje što ti piješ. I onda se ljudi zamisle da li trebaju da... I ja onda sam jako srećan ako mogu nekog da
da mu objasnim koju kafu, a to se radi kroz primere, ali tako najbolje ljudi shvate. I imamo, ponosan sam, kafa, imamo kafu koja je 9 dinara za trudnice. Espresso, tako da smo napravili u tom lokalu da imamo najskuplju, najjeftiniju kafu. Da, ali evo rekao si za trudnice i tu treba razbijati predrasude o kafi. Kafa je i moćan antioksidant. Tako je. Kafa ima nevjerojatno zdravstveno dejstvo i ja se ježim kad neki doktori koji se kriju iza belog mantila, to što radu batutu ili nije bitno, prvo glupo da i njihova imena spominje me, oni možda znaju, oni su sigurno doktori, znaju taj svoj deo posla, ali nemaju pojma o kafi. Ja više znam o medicini nego što ne znaju kafe. Ovo možda nadmeno zvuči, ali stvarno jest. I oni pričaju da ta kafa se ne zna koliko stepeni prži ili peče i da je to kancerogeno. Bilo što da se na toliko stepeni kako oni kažu je kancerogeno. Tako da li je kafe ili nešto drugo, pošto nije bitno. Znači, iz neznanja o kafi oni to pričaju. Postoje studije koje su ozbiljne i koje znaju za kafa. Zašto je dobra? Naravno, pričam o kvalitetnoj kafi. Jasne. Kao što pričam o mesu. Ja uvijek ljudima kažem, ajde zamislite, nemojte kafu da mislite, ajde pričamo o mesu. Imate viršlo, imate biftek. Jedno i drugo meso. Pa vidimo šta, a tu viršlo koje imamo svaki dan, mislim da će imati neke probleme. A koju kafu ti ljudima preporučuješ da piju? Da bi trebalo da izaberu koju kafu da piju na dnevnom nivou i u kućnim uslovima, šta im ti pa evo, to pitanje imam svakodnevno više puta. I uvijek im odgovaram, moramo prvo da znamo šta je kvalitet. Ako pričamo o nekvalitetnim vrstama kafe, najnekvalitetnije su instant kafe, to je Nes ili kako u narodu poznati. I tu ima jako malo kafe u tim hemijskim sastojicima, to je više deo hemije. Pogotovo kad mislimo ono 3 u 1, 2 u 1, 11 u 1, to mislim nije ni kafa. Posle toga ide domaća kafa. Tu smo napredovali, a nedovoljno da bi. Ljudi imaju kao sveže pržena kafa, košta 100 grama 80 dinara. To ne postoji da bojamo da to valja. Jer cena je tu jako bitan faktor i ne možemo za malo kvalitetne sirovine da kupimo za te pare. Tako da ljudi uvijek tu trebaju da gledaju cene možda tu kad kupuju domaću kafu. Da ne štede na to. Da ne štede, da bi pili nešto što valja. To će im sigurno biti na početku neobično. Jer ja vam sad dam najbolju kafu koju bi ja stavio, koju mešavim u domaću, vi bi rekli šta je ovo, ali ja bi ovog pitala da vas podsjeća na nešto. Ima čuveno ona C kafa, sjećate C kafe. To je stvarno bio kvalitet i to vreme. I onda moramo da gledamo zašto kod nas ljudi kupuju tu jako prženu kafu. Zato što ti koji prže kafu tim jakim prženjem prikrivaju nekvalitetni njegu. I tako da malo ljudi zna šta je dobra turska kafa, iako to je turska domaća kafa. Turska je izraz koji nije pravilan, nego zvaćemo je domaća. Turci su 52. u Evropi, u svetu po korištenju kafe, tako da oni nisu... Više piju čaj. Tako je. Tako da je to. Posle toga, po meni, ja sam veliki strastveni ljubitelj espresa, to ću ja pijem ristretto. I espresso kafa može bude jako kvalitetna, može bude jako nekvalitetna, tu je na tržištu imamo sve i svašta. Od loših industrijskih do kvalitetnih industrijskih do nekih malih pržionica, dok single origin priča da se sa jedne, bukvalno sa jedne plantaže donose zrna i to su jako kvalitetna. Tu imamo da sad ne davim bodovanje i tako dalje. I imamo, kažu da najkvalitetnija kafa uglavnom ide u te filtere. Tu su malo skuplje kafe i najveći, ja sigurno, ti si sigurno se lepo pripremila za ovaj razgovor, pa znaš koje su najveći trošeđi kafe po glavnoj strani. To su od prošle godine Holanđani, ali pre toga su bili Skandinavci i oni imaju dobre plate pa mogu da sebi dozvoliti da piju jako kvalitetne kafe, a i zbog vremenskih prilika, to je neprilika, zbog hladnog vremena, njima je baš to potrebno. Tako da su te filter kafe njihove najkvalitete. Sad ima do raznih načina pripreme te filter kafe. A da kažemo, u prosečnom Srbinu ja bih preporučio da bude ozbiljan konzument dobrih espresso kafa i da proba s vremena na vreme neke dobre filter kafe. Tvoja ljubav i strast prema kafi ide dotle da si ti iskoristio čak
i ono što ostane kao talog. Dakle. Od pripremanja espresa. Tako, da bi nam je neko rekao pre godinu i nešto dana, to je, ajde, kažemo, godinu i dva meseca, da ću da pričam negde o slikama i slikanju, ja bi mislio da je ozbiljno lud. Ali da, da, ja sam jedini koji se bavi espresso art tehnikom. Na svetu. Na svetu, slikanjem espresso kafe. Ljudi slikaju kafama, ali slikaju instant kafama. To je kao neka, to je neuporedivo sa onima što ostane posle espresso kafe. Ali otkud ti ideja da počneš? Sasvim slučajno, ja sam se... Jesi se bavio nekada slikanjem, jesi pokazivao talent? Pa malo nešto, ne nešto što bi nekom skrenulo pažnju, iskreno. Mm-hmm. Možda sam bio, ako ne nas petoro u društvu, možda sam bio drugi, prvi, neko bolje slika, pa ja posle njega, pa naš, ništa nešto što bi nešto, jednostavno, osjećao sam to da znam, ali nikad se nisam bavio. Bavio sam se pisanjem, bavio sam se sportom, bavio sam se organizacijom, bavio sam se svim stvarima, ali to je vešto umetništvo i ne. I stvarno da mi neko rekao, ne bi verovao to. Ali desilo se to da sam završio knjigu i da sam posle toga osjetio, da ne mogu kažem da sam pao u depresiju, neko depresivno stanje. I volim sada da pričam o tome, jer volim ljudima da pokažem da ovaj COVID, sve to je jako nas razlupalo. Znači kao posledica tako, te izolacije. Tako, razlupala naše pljasu u psihu, to samo ljudi neće da priznaju sebi i drugima. Ja sam hrabar, evo mogu kažem da mogu da priznam da sam bio u jednom situaciji da nisam se baš dobro osjećao. Nije to možda depresija, da kažemo, ono, neko depresivno stanje. Jeste, jesi potražio pomoć stručnjaka? Nisam, ali sam pričao s prijateljima. Imam sreću da imam divne prijatelje. Jedno sam pričao s jednom prijateljicom Draganom i ona mi je rekla, aj popravi da slikaš, možda ti te to izvuče iz tog... Letargije. Iz te loših dana. Ja sam tražio nje da mi donese boje i četkice. Sve one zaboravile jedan dan. Ja se kao nešto naljutio i naravno, na prijateljica ne stvarno naljutio, nego sam izbehao i kao ja sam bio, otišao sam ja da kupim to sve, da. I kupio sam tempere i hteo nešto da slikam. Da bi neko pitao tato šta, kako, ne bi stalo. I ja sam te tempere zaboravio i došao sam do lokala i preko sam da probam kafom. I na početku to nije moglo da tako, ja sam našao neki način da ta kafa ostaje na nekom specijalnom papiru koji sam slučajno našao i sad imam muku da ga uvek nađem. Mm-hmm. I to je krenulo tako, ja sam napravio neku abstrakciju. Kod abstrakcije, ajde pričamo realno, kad neko raspravlja nešto abstraktno, mi svi volimo da budemo pametni, naravno, niko ne želi da bude glup. I onda kad raspravlja nešto abstrakciju, svi gledaju kao pa dobro je, ali možda neko ne razume. Samo ja razumijem to što sam naslikao. Jasno. Ali ja sam to objašnjavao i ljudi mi se to svidalo. I onda su počeli da šalju jednom drugom preko Vibera i jednu trenutku su kao, joj, ti super, o, super, ovo je super. I ja sam nasad to, sada to je već, moji drugari kažu da to legendarna slika. To je neka devojka sa afro frizurom. Mm-hmm. I javio se jedan moj poznanik i rekao, super ti ona slika. Ja rekao, dakle, došla do tebe, ne znam, stvarno. Kaže, moraš da mi prodaš, kaže, ženi za rođendan. Ja sam počeo se smejem, rekao daj, ne znam za kakav bre, ja slika za rođendan, kupi parfem, nemoj da se brukaš. On je bio baš uporan. Naravno, danas nisam prodao tu sliku, ta slika je u mom stanu, ali... Tako je krenuo, to ti inicirao. Ne, tad sam shvatio kao ovo što nekako sviđa. Ali što mi je bilo interesantno, eksperiment koji si vršio, pošto nisi imao baš sasvim poverenje u taj sud prijatelja, da li su subjektivni jer te vole, jer da, si, da, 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 to je to. Onda si to predstavljao kao delo nekog ma, drugog. Ma da, da, rekao sam... Da bi dobio realan. Da, evo neki ortak slika, kao što mislite o tome, i ovdje kao, wow, super je, čak neka žena mi je rekla, obavezno se prijavi tu i tu negdje u neke udruženja. Ono. I onda mi jedna prijateljica je poslala svom nekom udvaraču koji je slikar, ja mislim, u Crnoj Gori. Aha. I on me nahvalio, to se njemu baš vidjelo, ja nisam verao čak, mislim sam da i ona mi podilazi da hoće samo da me, i ona mi pokazala te poruke, i onda ti shvataš, pa se onda javi i neko koji je završio primjenjenu umjetnost, pa se javi neko i to je sve tako krenulo. Ja sam se brzo ohrabrio da počnem, ne znajući koliko je to teško, da radim portrete. E, kod portreta više nema ono kao da li ti shvatio. Ili liči na nekog, ili liči i tako dalje. I krenuo sam. Prvi portret je bio Diego Armando Maradona. I uglavnom si sportiste radio u početku, jel? U početku sportiste i neke svetske face i, ne znam, pevače, muzičare, neke koje... Javne ličnosti. Javne ličnosti, da. I onda sam rešio, ajde probam da uradim nekog prijatelja. I radio sam jednu drugaricu
i ona se oduševila. Ona se uradio još jednu prijateljicu, ona je počela plaća. To mi je najveće, kad možeš neku emociju da zoveš, tim ja sam rekao, ovo je sjajno, a lepa emocija, znaš. Aj. I koja je zaplakala se, ali je to bilo drago što ima to. To je moć umetnosti da bude, da podiži. Da, i onda sam se ohrabrio i počeo sam da slikam. Sad, ne znam, do sada sam valjda uradio preko 400 slika, od toga 350 sigurno, 300 portreta. Znači slikaš prijatelje, javne ličnosti, sportiste, uglavnom, slikam samo uglavnom ne slikaš portreta. Koga? Ne slikam političare, ne slikam... jednog sam političara, njega ne smatram političara, zbog toga sam. Vanju Dovičić je jedini završen na mojoj slici, ali njega smatram kao vaterpolistu. Znači, ja vaterpolasa ne smatram ga političarem i onda sam ga natretio i stvarno nemam to, on, znamo se i nemam utisak da je on političar. Pre svega mislim da je čovjek koji je napravio veliku stvar u sportu. Ne slikam pevačica ovih no komponovane muzike i neki trash. Ovo i ne slikam srpske majke i tako neki ljudi koji ne zaslužuju da se nađu. I imao sam raznorazne ponude. Imao sam ponude da slikam neku pevačicu od dva dečka i posle sada ima i muža. I imam i raznorazne. To je mnogo smešno. Moji prijatelji na stop traju da me motivišu da im pričam kakve se ponude dobijem. Dobio sam ponudu, na primjer, žena hoće da je naslikam, ali da jagodice budu palo gore. Jao, izvini sad da te prekinem. Kad smo razgovarali, pomenuo si koliko te nervirao jedan bilbord sa licem potpuno izdeformisanim od hijalurona, botoksa i tako. Vozio sam se, pročio sam Pančevački most, ima neki bilbord, sad ga više nema, na sreću. I tu su bile neke žene koje su nešto izoperisane, ali izgledi ko roboti. I mene to užasavalo. Je lepota žene je u nesavršenosti, postoji mnogo lepih žena u Beogradu, znači mi smo stvarno mjesto gdje ima najviše žene postoje u Srbiji. Svi koji su putovali, to svi će reći da ovakve žene kao što nas, meni kad kaže neko je misici, ja neću te izbore za misu, to je sramota da imamo, ja u zgradi imam vjerojatno dve lepše žene nego neke što se takve pojavljuju negde. I te žene sve liče jedna na drugu i to je ona neka lepota univerzalna. I mene to užasavalo. I ja sam htio to da prelepim taj plakat koji me nervirao, ali to je jako skupo bilo. Čak sam, Bože, zvao sam te ljude. I onda sam htio, rekao, ja kako mogu da uništim to? To je krivično delo. Znači, to nije okej. Okay. Da upadneš sad u problem. Da, stvarno nije problem u najavi. I onda sam rekao, pa dobro, ja slikam, daj ja da uradim nešto kontra. I tako je nastala ideja za moju narednu izložbu, koja će biti Lepota će spasiti svet. To će biti u Zagradu, znači Lepota će spasiti sve. I da ću slikati lepe žene grada Beograda, Srbije i neke su javne ličnosti, neke nisu. I to su žene koje su bitski lepe, ali to nije znači samo... Ono što izbija. Da, tako se izbija, bravo, ono što iznutra izbija. Znači nije idealne proporcije, to uopšte nije bitno. I onda sam mnogo ponosan sam na to što ću to raditi. Moja prva izložba je bila javne ličnosti, sam slikao u okviru festivala Dobre kafe, bila je izložba 60-ak slika sam karakternih ljudi, Srba i tu su bili iz istorije savremenici, ono, baš miks lepih, divnih ljudi koji su radili nešto. Espresso je stvar karakterna kafa, ja volim da slikam karakterne ljude. Karakter je nešto što ne može da se kupi i to ili imaš ili nemaš. Evo, to je jedna ideja i jedna ideja je da se radi izložba 50 srpskih sportista. Želim i da to spojim svoje novinarstvo i sportsko novinarstvo i slikanje i da napravim jednu sjajnu izložbu gde bih volao da veći deo novaca tog aukcije da ide u dobrotvorne svrhe. Ja kažem, ali svaki dan radim, imam raznorazne narudžbine i to sam prvo nisam hteo da radim, onda sam shvatio da to je jako lepo da se radi, jer tako širiš tu svoju priču. Još sam imao problem da se odvojim od slike na početku, a onda sam shvatio da je to glupost, da sam glup bio, da to samo da je lepota u tom, da to, ta slika putuje. Da se širi, da putuje, tako je. Jedna je završila i negde preko okeana, u Australiji, gde? Ne, imam slike u Severnoj Americi, Južnoj Americi, Evropi i Aziji. Bra. Za godinu dana mislim da je ovo. Bra. I
sreća sa što ja Jumbo Petković ima sliku svoju Brazilu i moju sliku odneo, što neki košarkaši u NBA ligi imaju moju sliku, što u Engleskoj neki golman ima sliku, što Dijana Alessandra Del Piero ima sliku koju mu je poklonila država Srbija i što, na primjer, što jedan as Real Madrida, bivši Pepe, koji je inače Brazilac, ali igra za portugalsku reprezentaciju, je dobio moju sliku, što neki ljudi koji vole kafu u Kini su naručili moju sliku i ovdje razno razni. Pa imam sa sreće da, primjer, jedan od mojih uzora, Slobodan Šerenac, pokloni Memedoviću moju sliku. Znači, to je ono, da sam mogu da napišem šta je lepo, to bi nam. Pa divno. Zavrati mi zaboravio to, pa da znam koliko je lepo. Da ima i takvih finih kolegijalnih primjera. Tako, sjajni tipovi. A i naši komšija sa Karaburu. Tako je. Da ne zaboravimo knjigu. Jeste, knjiga je... Interesantno je da si nju želeo da prodaješ i publikuješ u direktnom kontaktu sa publikom, da vidiš svakoga ko želi da... Prva Tanja, svaka ti časta pripremi, ovo mi se nije skoro desilo. Jeste, knjiga je ono nešto što je veoma mnogo realnije nego da sam se bavio slika. To sam znao da će nekad doći, samo nisam mislio da će biti luksuzna, nisam mislio da će biti tako dobra. Stvarno, svaki dan se oduševljam. Moćna je, moćna. Svojom knjigom se oduševljam, bez ikakve želje da budem lažno skroman. Knjiga je isto otišla u sve zemlje EU, ja sam jedini regionalni autor neke knjige o kafi. Na to nisam ponosan, i to je istina, ali nisam ponosan. Volio bi da ljudi da koji više znaju, da oni napišu svoje knjige, jer ja stvarno nisam jedini koji znao kafi, jedini koji, zato sam i napravio, u knjizi postoji 16 ljudi iz sveta kafe, sa kojima sam ja radio, sarađivao i koje ja poštujem i oni se nalaze. To su ljudi iz Srbije, tako je. To su ljudi iz Srbije. Znači, u regionu ima divnih ljudi koji se znaju o kafi i ja, zato sam njih stavio da ljudima pokažem ko ste kafe face, kako sam ih ja nazvao u knjizi. Ja, u toj knjizi imamo, pored toga što sve možemo da naučimo o kafi, imamo i da vidimo koji su brendovi ovdje popularni, a imamo i 25 mjesta u Beogradu gdje možete popiti kafu. Fantastično. Znači, na neki moj način. Zove se moja nijanse kafe zato što je krajnje subjektivna. Kad mi kažem da je to objektivno, ne, sve je u životu subjektivno. I ako razmislimo, stvarno jeste. Jasno. Ali ja želim da ljude inspirišem, da oni pogledaju, da pročitaju knjigu, da pogledaju te lokale i da odu i da kažu da li sam je u pravu. Jer to je jedina misija kako ja mogu da zajedno utičemo na da se u Beogradu pije kvalitetna i dobra kafa, a onda ukusima, to je stvar ukusa. Da li ćemo mi da volimo ove arome ili ove, to je već stvar ukusa i kako će to. Ali da znamo šta su, u toj knjizi tačno se priča šta su neki standardi i kako to treba da izgleda. Ništa, čekamo novo izdanje knjige, tako je. Čekamo novu izložbu. Tako je, dvije izložbe planirane za ovu godinu. Najvjerovatnije do kraja godine će biti i drugo izdanje. I imam neki pritisak da prevedemo na engleski i možda još jedan jezik i to je neka priča ove knjige kako ide. Hvala ti što si bio gost Tanja. Hvala tebi što si se ovako lepo spremila i što je meni bilo lako da pričam s tobom. Pa kako drugačije? Da, kolege smo, znamo kako se to radi. Pa to što smo kolege, to je okej, ali to što ste ti ovo stvarno učinila da se ja osjećam posebnim i što si učinila da lako ova priča ide, to je do tvoje pripremljenosti. Hvala ti. Hvala tebi mnogo. Psiholozi su saglasni da rituali mogu biti vrlo korisni, pre svega za blagotvorni osjećaj sigurnosti. Jedan od omiljenih rituala jeste upravo ispijanje kafe. Možda je prva jutarnja kafa najvažniji dnevni ritual. Magija prve jutarnje kafe budi naša usnula čula i podupire druge male slatke navike. Čitanje štampe, omiljenih blogova, pravljenje planova. Čuvajmo i negujmo svoje rituale, a neka vaš postane i druženje četvrtkom uveče sa Tanjinim kodom. Komentarišite, lajkujte, predlažite, pohvalite ponekad, kritikujte kad baš morate. Tanjin kod je tu za vas i zbog vas. Lepo večer vam želim.